Pozdrav svima iz Vrele Pate i mislim da nema boljeg mesta od ulice Soj 6, najrazvratnijeg dela grada kada je tema ovog videa u pitanju Tajlanđanke. To bi bilo u slučaju da u mom videu želim da hranim sve one predrasude i predobeđenja koje mnogi imaju o ženama ove zemlje, ali pošto ja to ne želim, idem u provinciju gde je mnogo mirnija atmosfera i gde ovi pejzaži odavde neće da mi kvare koncentraciju. A jedna od najvećih predrasuda o Tajlanđankama koju vidim da mnogi stvarno imaju tamo kod nas, to stalno čitam u raznim komentarima, da su 90% žena ovde u stvari muškarci, odnosno tranđe, aka ladyboys ili katoys, kako ih ovde zovu. Pa vrate, ti ako ne umeš da razlikuješ muškarca od žene, onda i zaslužuješ da te naguze kad dođeš ovamo. Šta da ti kažem? Druga velika predrasuda je da se tih preostalih 10% koje su žene sve bave prodavanjem ljubavi. Ne smem ni da kažem onu pravu reč, jer ovaj YouTube bre lud, sve sankcionišu i odmah nema pare. Vati stipse. Da bi razbili te predrasude, u ovom videu će biti sve ono što ste želeli da znate o Tajlanđankama, a niste smeli da pitate. Nisam ja nikakav samozvani ekspert na temu, ali kroz život ovde sretneš ljude, pa i žene iz raznih slojeva društva, to je mislim logično. Osim toga, u vezi sam dugo godina i oženjen Tajlanđankom, tako da sam sigurno mnogo veći ekspert od turista koji dođu ovde i onda prave vlogove koji su često vrlo gledani, a koji nemaju mnogo veze ni s mozgom, a kamoli Tajlandom i Tajlanđankama. Dugo sam hteo da snimim neki video o ženama ove zemlje, pa sam snimao Tajlanđanke kako menjaju gume, kako popravljaju kamione i još mnoge druge stvari, ali nikako nisam to sve mogao da povežem u neku celinu i pokažem neku čak ni približno pravu sliku. Sa onim videom kako se odseliti na Tajland koji je bio poprilično gledan, ste mi dali ideju da je najbolje da ja to sve ispričam. I nije mi se usladilo da dobijam preglede i dalje nemam neku veliku vajdu od njih, niti mi se usladilo da kenjam ovde javno, više to volim privatno, ovde ne možeš da se opereš uopšte, tako da je ova ovakva vrsta videa još samo jedan izuzetak. Ali da počnem iz početka kako i kada sam ja prvi put čuo za pojam Tajlanđanka. Bilo je to u Švedskoj gde su moji roditelji bili gastarbajteri i gde sam stalno išao na zimske i letnje raspuste, pošto sam ja živio u Jugoslaviji, i bio je neki naš lik koji je doveo Tajlanđanku sa njim u Švedsku. Šveđani inače dolaze ovde na odmore još od pre 50 godina. Oni su, na primjer, u onom tsunamiju bili grupa koja je najviše izginula posle Tajlanđana. Tako da među Šveđanima ovde su na odmore dolazili i mnogi naši koji su živeli i žive tamo. I tako je taj naš lik, sećam mu se imena, ali da ga ne pominjem, doveo tamo Tajlanđanku i sve što sam mogao da čujem o tome je bilo: ma doveo neku kurvetinu, sve će pare da mu uzme. I ta se veza stvarno nije dugo držala. Da li mu je sve pare uzela, to već ne znam. Kasnije, kroz godine koje sam i sam živio u Švedskoj, ta slika o Tajlanđankama se nije mnogo promenila. Znači, Šveđani, veliki procenat njih jesu rasisti i mrze sve, ali Šveđanke posebno mrze Tajlanđanke. Ne muškarci, žene u Švedskoj, pa ne samo ni Šveđanke, mrze Tajlanđanke da ih ne vide očima. A zašto? Pa evo zašto. Svi vi koji živite u Švedskoj vrlo dobro znate o čemu ću sada da pričam. Tamo je feminizam dostigao vrh, znači nema dalje. I to onaj militantni feminizam u kome je muškarac neka niža vrsta organizma. Ti kao muško služiš samo da čistiš kuću, da pereš veš, da kuvaš ručak, a ona ima karijeru, nema vreme za tebe, ali će petkom i subotom da izađe u provod sa drugaricama i sredi neku kres kombinaciju sa strane. Nisu samo Šveđanke, ima i naših i svih drugih koji su poprimile taj mentalitet. Sad na scenu stupa Tajlanđanka, koja je sušta suprotno svemu tome. Sad će neki da se ne smeju. Koja je tradicionalno vaspitana, da ugađa mužu, koja voli da kuva, nema problema da čisti kuću, pere veš i sve drugo ostalo. Sad će neke žene da kažu: pa ti hoćeš da ti žena bude rob. Polako, objasnit ću. Ima razloga zašto ona nema problema sa tim, a ti imaš. Ono što sam hteo da kažem je da kad Tajlanđanka upadnu u takvu jednu sredinu, onda je ona najgora. Ona je opasnost koja preti toj ideologiji koja tamo vlada. Evo, moja žena je bila u Švedskoj i odmah čim je došla mi je rekla: ove ovde me gledaju ko da sam im decu pobila. Ma daj, rekao, ajde, što će neko tebe da te baš mrzi, ti ni te zna, ni te poznaje, da bi se brzo sam uverio. Prođe ženska pored i ladno moju ženu odvali ramenom, kao slučajno. I pogledi koji ubijaju.
I to nije ljubomora kao moja žena sad šeta Brad Pitta pored sebe pa su ljubomorni. Ne bre, mrze zbog nje same kad je vide da je iz ovih krajeva ovde. Mislim, desilo se previše puta da bi bilo ono, ma, ovo je neka ludača. Nije sad da govaram Šveđanke. Ima puno Šveđana i Šveđanke uopšte koji obožavaju Tajland i dolaze stalno ovde i žive ovde. Evo dole u Hua Hinu ima čitavo jedno švedsko selo gde Šveđani imaju svoje kuće, oni su zaljubljenici u Tajland i u Švedskoj tajlandskih restorana, na primjer, ima skoro više nego švedskih. Ali ja pričam moje iskustva koje sam ja doživio sa mojom ženom tamo i to je to. U Srbiji već nije tako. Kad je moja žena prvi put otišla za Niš, čuo sam komentare za nas kao dobro ova kineskinja, prvi put da vidim ljudski kineskinju i tako, slične stvari. I naše žene su uvek gledale onako sa interesovanjem, kao kako je ova, odakle li je. Ali nikad nije bilo ono mržnje u njihovim očima. I moja žena voli i Niš i Srbiju, dok Švedsku ne baš. Jedino joj se klima sviđa tamo jer ona pa mrzi vrućinu, za razliku od mene. Tajlanđanke ovde pričaju kako Ruskinje koje dođu turistički ovde gledaju na njih onako sa visine preko ramena, kao Tajlanđanke su neke bube švabe. Meni je jedan pokojni Holanđanin koji je bio ženjen ovde u selu pričao kako je tamo 90-ih, ono posle kolapsa SSR-a, stalno iz Holandije išao u Rusiju i kaže da je imao tamo Ruskinja koliko ne bi mogao Tajlanđanki za 2 života. Bile su se Ruskinje da ga vode kući i to za vrlo sitne pare. A on je bio volitski. Bio je džokej u Holandiji, takmičio se kad konji preskaču prepreke. Da ne širim sad previše priču, ali moram da pomenem i onu drugu stranu. One koje žale Tajlanđanke. Obično su to američke i možda one vlogerke iz Kenjade. Mislim, Ameri, turistkinje, dođu ovde i vrate se i misli dalje da je Tajland glavni grad Bankoka. Ali one, eto, žale Tajlanđanke, imaju šta da kažu na temu zašto su ovde mnoge mlade žene sa ogavnim sredovečnim muškarcima. Leonardo DiCaprio, 50 godina star, može da menja devojčica od 18-19, on je frajer i mangup, ali ovi u Tajlandu nisu Leonardo, oni su pedofili. Mislim, boli Tajlanđanke patka šta misli vlogerka iz Njurka i ne, niste me uhvatili u kontradikciji da su Tajlanđanke muškarci, nego samo citiram onu babu sa Tvrđavskog mosta. To me mnogo boli patka za to. Ali da vidimo malo i kako to sve izgleda iz ugla tih zapadnih sredovečnih muškaraca, koji imaju isto udela u stvaranju lošeg imidža o Tajlanđankama. Gledam iz svih uglova i ovaj mi je najbliži, jer i ja sam taj ogavni zapadni sredovečni muškarac. Najveći broj zapadnih muškaraca koji ovde žive su sredovečni i stari, jer oni imaju pare, one je 25 i 30, odakle njima za život ovde. Koji god muškarac je došao ovde, došao je prvenstveno zbog žena. Taj koji vam priča, ne be, mnogo lepa zemlja, dobra hrana, ovo ono, slobodno mu kažete, daj bre, ne seri, otišao si tamo zbog čkepi. I sad, znači, muškarac koji dođe prvi put na Tajland, ne dolazi ovde u provinciju, šta da radi ovde, nego ide u Bangkok, Pataju ili Phuket. Njegove teritorije kretanja tamo su Nana i Kaoboj u Bangkoku, Pataja, da sad ne nabrajam sve u njoj, i dole na Phuketu, Patong i Bangla Road. Tu se on najviše kreće. I koje Tajlanđanke on tamo sreće? Pa nisu doktorke, nije došao na simpozijum lekara. Postoji ovde ono čuveno 3 days rule koji kaže da ako si sa Tajlanđankom duže od 3 dana, zaljubljuješ se garantovano. Prvo, naš mozak tako funkcioniše da posle 3 dana već stvara određene jake navike, a drugo, tajlandske prodavačice ljubavi su poznate po tom girlfriend doživljaju koji pružaju. Objasnit ću i to detaljnije. Uglavnom, naš zapadni sredovečni farang, što u najprostijem prevodu sa tajlandskog znači stranac, dođe malo neiskusan sa ženama, možda se tek razveo, bio je sa jednom ženom dugo godina i on iznajmi iz bara devojku, bude sa njom 3 dana i zatreska se u nju. I šta može tu loše da se desi? Znači, samo sve. Prvo, retki su ti od nas koji kada se jednog dana, bilo kog, ali jednog, pomisle sa koliko li muškarca ova sa kojom delim život bila. Pa kad izračunaju da su u pitanju stotine, možda i više, samo slegnu ramenima i kažu, ma koga jebe. Drugo, ta kombinacija uvek podrazumeva da ona mora da završi svoju blistavu karijeru i vrati se obično u selo, što znači da ostaje bez prihoda i time stavlja sebe u podređeni položaj liku iz priče. Što njoj to uopšte nije problem, ali jeste njemu. Ta Tajlanđanka nije tu došla da radi samo radi sebe, nego uvek izdržava još nekoliko članova familije, možda i muža i decu za koje naš farang možda nikad i ne sazna da postoje. Jer kako može da sazna? Imaju Tajlanđani jednu izreku koja glasi otprilike
najlakše je prejebati faranga. I to je istina. Ti si ovde došao, niti znaš gde si, niti znaš jezik, ni zakone. Ma ništa ne znaš ko neko tele, da ne kažem vo, ona ti je jedina na koju možeš da se osloniš i ako si naišao na pogrešnu osobu, sjebo si svoj život. Ti postaješ ATM mašina, to jest automat za izvlačenje para i to izvlačenje nikad ne prestaje. Stalno nešto treba. Sik bufalo, bolesna mama, bolestan tata, bolestan brat, sestra i svi ostali članovi mnogobrojne familije. Kako da pustiš neko slučajno da umre? Ne ide, jebi ga. Pa treba za ovo, pa treba za ono i tako dalje. Nemaš ti toliko para koliko ona može da ih potroši. Pri tome niste ni stigli do glavne teme, da treba da se zida kuća ovde na selu. Kupi možda auto, motor i sve što ti treba za jedan normalan život ovde. Mnogi isto održavaju svoje veze na daljinu, jer puno zapadnih muškaraca koji ovde dolaze nisu u stanju da budu ovde svo vreme, nego možda dolaze na po mesec, dva, jednom ili dva puta godišnje, dok ne steknu penziju. I onda to otvara mnoge druge probleme. Oni koji jesu u stanju da budu ovde, obično su ti koji imaju svu kontrolu nad finansijama u toj zajednici i zbog toga mnogi od njih svesno stavljaju tu svoju talentsku partnerku u totalno u svemu podređeni položaj i ponašaju se prema njoj kao nekoj svojoj ličnoj svojini. Praktično žena tu postaje neka vrsta roba. I koji rob to može da voli i poštuje svog gazdu? Nije se nikad desilo. Onda tu dolazi do raznih svađa, farang je uložio previše para koje više nikad ne može da povrati da bi izašao iz veze, veza ne funkcioniše, ne može ni da ostane u njoj i tu su ishodi različiti i krajnje nepredvidljivi. Mnogi izvršavaju i stvarna samoubistva ili samoubistva uz pomoć članova familije. Mnogi se bez para vraćaju odande odakle su i došli i onda pričaju kako su Tajlanđanke najgore žene, sve su to kurvetine, ološ. A vrate, gde si je našao? Jel te neko bio puši da to sve radiš? Što si svesno radio? Nije. Pa onda? Ne nalaze svi zapadnjaci svoje žene u barovima Tajlanda, taman posla. Ima sada i ovih online aplikacija, taj Friendly ili kako li se već zovu. Nisu tu sve žene poslom, ali nažalost priča kao ova, tipična koju sam upravo ispričao, i dalje ima previše. Nažalost. I sada ako googlate i malo istražite tu tematiku seks radnika, na primer, Nemačka i Tajland su tu veoma slični. Sad je ono koliko su gde registrovane i koliko nisu manje bitno, ali se smatra da je u Nemačkoj celokupna brojka tih radnika oko 0,30, a ovde 0,36% stanovništva. Znači, neka minimalna razlika. Ipak je Tajland Sodoma i Gomora, a Nemačka nije. Deutsche Welle dolazi ovamo i snima emisije kako je ovde strašno. Tajlanđani ne idu u Nemačku da snimaju kako je tamo strašno. Ono jeste ovde to sve mnogo otvorenije. Kad prolaziš kroz Soj 6, sve te vataju dole za međunožje. U Nemačkoj toga nema. Ali zato što su Nemci to počistili sa ulica i stavili u različite centre i klubove koji su sada zatvorenog tipa. Polako i Tajlanđani će verovatno. Za one koji su se juče rodili, neka pitaju one starije šta je Nemačka bila 70-ih i 80-ih. Pitajte ih za Hamburg, na primer San Pauli, Reeperbahn, jer ja sam tamo polovinom 80-ih u izlogu gledao seks uživo. To nikada nisam vidio ovde, koliko god je Tajland razvrtan. I sada dolazim do perspektive, odnosno ugla gledanja Tajlanđanke na sve ovo što sam do sada pričao. Kao što sam već pomenuo, vrlo mali broj žena ove zemlje se bavi najstarijim zanatom na svetu. Znači, u 0,36% populacije su računati i lady bojevi i homoseksualci i sve što se prodaje za pare, ne samo žene. Najveći broj Tajlanđanki, skoro sve, su normalne žene kao što si i ti i nikada ne bi pristale da rade tako nešto kao što ne bi ni ti, zar ne? Ne širim priču, nego baš naprotiv. Pokušavam da ju prostim i skratim što više mogu, ali je tema toliko kompleksna da bih mogao da serem ovde do sutra. Da vam pričam samo o mom braku ne bi vam značilo mnogo, ali hoću. Samo pokušavam prvo da razjasnim neke osnovne stvari koje su bitne za celu diskusiju o odnosima sa tajlandskom ženom. Zbog toga moram da se vratim malo i u istoriju Tajlanda. Događaj koji je, ja mislim, krucijalni u oblikovanju karaktera Tajlanđanki i celokupnog njihovog razmišljanja i gledanja na stvari je sakdina. Svi koji su u vezama sa Tajlanđankama ili ih planiraju, nađite i pročitajte nešto o tome. Sakdina je trajala 500 godina
I to je Tajlanđanku oblikovalo kao nas 500 godina po Turcima. Da sad ne tupim previše, većinu koji možda gledaju ne zanima istorija Tajlanda, ali ukratko Sagdina je bila sistem uspostavljen od feudalnih vlasti koji je za cilj imao da između ostalog kontroliše radnu snagu i funkcionisuje slično kao i feudalni sistemi tamo na evropskim prostorima. S tim što je ovde postojala i relokacija muškog stanovništva i onda recimo muž porodice bio prinuđen da stalno ide na po 6 meseci, pa i duže, negde u pizdu materinu i obrađuje zemlju vlastele, a žena je ostala sama da se za to vreme snalazi kako zna i ume, da bi preživjela i prehranila decu. To je od Tajlanđanki napravilo super žene, iako to uopšte nije bio cilj vladajućih struktura. Sagdina nije bila pre Isusa Hrista, nego je ukinuta relativno skoro, krajem 19. veka, tako da je ona i dalje sveža u tom nekom genetskom kodu Tajlanđanki. Baš zbog toga su prioriteti današnje moderne Tajlanđanke ovi. Broj 1, novac. Broj 2, familija. Broj 3, muž ili boyfriend. To svi koji žive ovde znaju, evo pitajte ih. Ti kao muž si tu levo smetalo, što bi se ono reklo, i služi samo da doneseš pare u kuću. I pazite sad, to ne važi samo za farange, to je strance i za panjake. Ne, nema tu diskriminacije. To važi za sve muškarce koji su u vezi sa Tajlanđankom. Mlade, stare, lepe, ružne, Tajlanđane, strance. Razlika je što tajlandski muškarac sa tim, on je sa tim odrasao i kapira bez objašnjavanja, dok mi kad dođemo sa strane nismo navikli da budemo broj 3 na listi prioriteta i da su ženi toliko važne pare. Kod nas kao nisu. Kako bre, pa zar nije sa mnom zato što sam mnogo lep i dobar jebač? Pa ovde nije. Zato kad vidite mladu Tajlanđanku sa znatno starijim muškarcem, i ti stariji nisu samo zapadni penzioneri, nego i dobro situirani tajlandski gospodini, nemoj da se mnogo iščuđujete. Naravno da je ona sa njim zato što je on dobar provajder ili ako hoćeš sponzor, po čemu je to loše razmišljanje. Ovde ta reč sponzor nema negativnu konotaciju. Sponzor je, na primjer, vrlo popularni energetski napitak i prilikom dejta sa Tajlanđankom nije ništa neobično i mnoge Tajlanđanke očekuju da im se kupi neki poklon, pa čak i daju pare da sama sebi kupi poklon. To se ovde ne shvata kao ništa loše, bez obzira koji slojevi društva su u pitanju. Iz muškog ugla gledano, muškarac će daje novac ili poklon da si ode, a ne da ostane sa njim. Jer on ako razmišlja zašto bih joj dao pare kada sam ja dobar frajer, ona je valjda zbog toga sa mnom. Ona se razmišlja zašto sam mu ja dala onu stvar za džabe. Znači sad smo u vezi. Nema džabe ni kod babe i ovde. I onda se opet vraćamo na ono da ćeš ipak da budeš sponzor. Pa ko ikad rekao da su muško-ženski odnosi jednostavni bilo gde, pa i na Tajlandu. To međutim ne znači da ona ne voli svog sponzora, pošto je ekonomska strana obično najglavnija, jer ako sad mislite da će Tajlanđanka da izbaci svog muškarca na ulicu, a ako slučajno njegovi prihodi presuše, varate se. I sad pričam generalno, znam da ima svega i svačega, ali neće. Tajlanđanke su vrlo jake žene, ali mekog srca. A ako zaškripi, ona će da podavije rukave i radi bilo koju vrstu posla, ali ne možeš ti sad za to vreme da legaš i gledaš telefon, nego moraš da greveš i kopaš da bi ti opet postao provajder, a ne ona. Jel pošteno? Pa jebi ga, nećeš švedsku militantnu feministkinju, hoćeš ženu sa tradicionalnim vrednostima. U tradicionalnim vrednostima ti zarađuješ pare, a ona ih troši. I to otprilike osnova muško-ženskih odnosa ovde. Naravno, nisu sad ni sve Tajlanđanke sponzoruše, najveći broj u stvari su nosioci društva i zajednica ove zemlje. Žene koje prehranjuju familije, vode biznise i tako dalje. Ja samo objašnjavam tokove razmišljanja mnogih žena ovde. I jesmo mi stranci Tajlanđankama, rekao bih i dalje, poželjni materijal za udavanje i vezu, jer kao mi imamo pare. Mada smo ga popušili sve više i više. Evropa propada, a Azija napreduje, naše penzije ovde i prihodi u evrima i dolarima imaju sve manju i manju vrednost, tako da i naša cena opada. Ali i dalje, kada devojke ovde iz ovih krajeva idu na privremeni ili duži rad u Pataju ili neke od onih mesta koje sam nabrojao na početku, a odavde najviše idu, jer ovo su i dalje najsiromašniji krajevi, on uvek kažu idem da nađem stranca, faranga. Nikad ne kažu idem da se prodajem ili idem da budem igračica u gogo baru ili takve stvari. Ovde je to sramota i zato sve one tamo u Pataji kad ih snimate ne vole da su na videu i respektujte to jer ne žele da ih vidi familija šta i kako i čime se bave. Naravno da familija zna, ali losing face, to je gubljenje obraza, da ga prevedem na naški, jer je ovde isto vrlo važna stvar i to je nešto što niko ne želi, bilo da je žena ili muškarac. Znači ono girlfriend experience, to je stavno sa prodavačicom ljubavi u kome se mušterija ne osjeća da je ona sa njim samo zbog para.
je i zbog toga što one u svakoj mušteriji vide potencijalnog budućeg sponzora ili možda i budućeg muža, nikad se ne zna. Koliko njih tako stvarno nađe muža? Pa nemam neke brojke i procene, ali da imam, siguran sam da biste se šokirali koliko je Tajlanđanki iz barova našlo muževe koji su bogati, za koje biste pomislili tamo u Evropi, ovaj može da bira koji god hoće. Ovde dolaze dolarski milioneri i nalaze žene u red light districtima. Šta? Glupi su? Mislim, kažem opet, tema je toliko kompleksna i toliko sam neverovatnih primjera veza stranaca sa Tajlanđankama video lično svojim očima da bih stvarno mogao da pričam u nedogled. Ali ajde, malo je u mom braku ovde, što je trebala da bude glavna tema ovog videa. Mislim, tema braka je univerzalna i koji je recept za uspešan brak, bez obzira sa kim si. Ajde, kaži mi da ti kažem. Kada je dinamika uopšte međuljudskih odnosa uvek promenljiva, a posebno odnosa muškarca i žene, to je braka. Što se tiče moje generalne situacije, ja sam sa mojom ženom u vezi preko 13 godina. Venčali smo se za vreme COVID-a, jer u jednom trenutku su ovde strancima dozvoljavali ulaz u zemlju samo ako ima ženu ili decu. Tako da smo više morali nego hteli, jer nam potpis na papiru nije nikada bio od nekog presnog značaja. Mogli smo i bez njega. Moja žena je najmlađe dete u familiji, rasla je bez oca, on je umro od malarije kad ima 4 godine i njena majka je sama othranila 8 dece. To je ono sagdina što sam pričao. Ovde socijalna pomoć ne postoji. Moja tašta ima sada penziju 20 evra, čak ni toliko. Pa jer budi majstorica, izbori se kroz život sa 8 deteta bez ikakve pomoći. I to ovde gde je u njeno vreme bila džungla. Uglavnom, ona žena ne samo da je očuvala svoju decu, nego je svako dobio i zemlju od nje. Svi su tu zajedno u krugu od 2 kilometra, osim jednog brata moje žene, svi imaju kuće i privređuju na ovaj ili onaj način. Uglavnom je obrada zemlje, to je pirinač u pitanju. Svi su samostalni i ja kao farang ne izdržavam nikog ekstra. Ajde, živjeli u to ime. Najmlađem detetu ovde pripada dužnost da čuva svoje roditelje, ali ono i dobija najviše zemlje. Znači, može se reći duplo od ostalih, jer zemlja roditelja, pošto su prethodno pre smrti sve već podelili svoju deci, a ne kao kod nas, ne podele pa se posle braća i sestre kolju šta je čije. Znači, u ovom slučaju to ostaje moje ženi. Majka moje žene, znači tašta, je u našem domaćinstvu i mi je kao izdržavamo, ali evo kako je to u našem slučaju. Ona ima svoju kuću ovde iza nas, pored, koju je sama napravila. Mi smo je malo renovirali, ali ne znam. Mi joj plaćamo struju, što je nekih 15 evra mesečno. Za našu kuću plaćamo 70 evra, ali ona nema klimu i neće. Više voli ventilator. Tako da pravi minimalne troškove. Hrana, sve drugo, hoćemo mi to da plaćamo, ali s obzirom da su sva njena deca tu, oni je svi pomažu i novčano i na svaki drugi način. Mislim, ni ona prepuštena mojoj ženi, a da ove ostale više ne zanima. Tako to ne funkcioniše u Tajlandu. Tako da, često ona mojoj ženi daje pare, jer i dalje misli da mi nemamo. Naravno, supruga joj ne uzima pare, ali uvek je ona nudi. Uzmi bre, vama više treba. Jer ja kad sam ovde u selo došao prvi put, bio sam još uvek relativno mlad. Ili ajde da kažem mlađi. I onda nismo imali kuću, bili smo tu u taštinoj i meni bilo dosadno da samo sedim i onda kad je žena išla da pomaže familiji nešto da se radi, ja sam uvek hteo da idem sa njom. Bilo šta, da se kopa, da se seče drveće, nema veze. I onda ona pita, ma si siguran, jel možeš ti to? Ma daj, rekao, mogu, pa sve što vi možete, ja mogu duplo. Ću vas po jedan bre za doručak, sve koliko vas ima. To je moj stav bio, tako nastupam. Mislim, mogu sam, uvek sam ja bio pod kondicijom. Uglavnom, kako ljudi razmišljaju? Ovde su to shvatili da ja nemam pare. Ja sam i šišao travu oko kuće i radio sve što treba. To meni je bila rekreacija. A oni su to kapirali, ovo je, brate, lud kad radi. Nisu imali prilike da vide da stranci rade. Obično su ovde u ovim predelima živjeli stariji stranci tada, pa i sada, koji ja mislim da nisu mogli i da su hteli da rade. Oni koji su imali kuće uvek su plaćali da im drugi rade te kućne poslove, dok ja sam došao i sve radim sam. Automatski sam, znači, neki činok, što oni ovde kažu, Čip Charlie, to jest neko bez kinte. I tako ja mislim da mnogi misli dalje. Pa mislim čak i moja tašta donekle. Pošto ja i dalje šišam sada našu travu i radim sve ostalo što treba. Tako da eto, to je moja neka situacija. Žao mi je što sam možda mnoge razočarao i nisam opravdao takođe jedno od predubeđenja da mi moja Tajlanđanka dere kožu. Ono jeste, ja trošim pare ovde, ulažem ovde, ali ja živim ovde. Gde da ulažem? U Srbiju? Kao moj tatko i majka, gastarbajteri? Pa to mislim da bi baš bilo tragikomično.
Da vam ne pričam kako su prošli sa Slobom i Dafinom i da vam ne računam koliko su uništili svoje krvavo zarađene pare baš zbog ulaganja u Srbiju, a ne u zemlju koju su ga zarađivali. Kuću koju imamo ovde smo napravili zajedničkim parama. Moj deo je znatno manji, šta god neko mislio, tako da to je ekskluzivni uvid u moju situaciju i samo jedan od mnogih različitih muško-ženskih odnosa Faranga i Tajlanđike ovde na Talandu. Tematika je preobimna da bi samo jedan video mogao da obuhvati. Kako držati i kako funkcioniše brak različitih rasa. To je pa tek tema za jedan poseban video. Ali ako me pitate koji je light motiv mog braka, razmišljao sam o tome dosta i ja bih rekao poštovanje jednog prema drugom, koje čini mi se da je kroz godine samo jače i jače. I to mislim da bi trebala da bude važna osnova svakog braka i uopšte bilo koje međuljudske relacije. Mislim, neko me nekad negde pitao zašto bih ili sam oženio Azijatkinju i sad mnogima su ružne. Ja kad sam prvi put sleteo na Taland, na stari Don Muang aerodrom, tada je moj ideal žena bio recimo Kim Wilde, Kim Basinger, Sharon Stone, sve plavuše. Za Tajlanđanke sam se mislio šta je ovo, evo te majmunice. A onda sam u Hua Hinu vidio Tajlanđanku, jednu od najlepših žena koje sam ikada vidio. Možda je bila 23-24 godine, kako šeta dedu od 70+. Ja sam tada imao nekih 30-ak i taj je za mene bio deda. Ali tako tada sam počeo da menjam neki svoj raniji pogrešan pogled, jer lepota je univerzalna stvar i nema nikakve veze sa bojom kože ili kose, nego najviše sa proporcijama. Uglavnom, karakteristike Tajlanđanki, osim što su veoma lepe i ženstvene, su da su uvek bezbrižne, optimistične, uvek fenomenalno kuvaju. Religiozne su, ali i sueverne, mada je to često povezano. Mnogo vole decu, mnogo vole prirodu i prizemljene su, nemaju neko previsoko mišljenje o sebi kao mnoge zapadne žene. Ja sam prepička i za mene je samo princ na belom konju. Mrš be tamo, ti si prepička. Tajlanđanke su iskrene i uvek ti kažu šta ti misle. Sviđalo ti se to ili ne. Tajlanđanka u vezi, barem je to moje iskustvo, uvek daje sve od sebe. I mi muškarci, pogotovo mi koji dođemo ovde, smo govna i udari nam Taland često u glavu i u najvećem broju slučajeva veze između Tajlanđanke i Faranga se prekidaju njegovom, a ne njenom krivicom. Šta još? Tajlanđanke su vatrene žene, vrele kao njihov čili, ljubomorne maksimalno. Ovde operišu jedni od najsposobnijih plastičnih hirurga za presađivanje i krpljenje muških polnih organa. Ne zbog ledi bojeva, nego zato što Tajlanđanke u naletu ljubomore seču to na spavanju bez mnogo razmišljanja. I kad su videle da su se ovdašnji hirurzi previše izveštili, počeli se da kupuju one miksere i blendere i odmah to melju i bacaju na kokoške kao koncentrat. Jevi ga, hoćeš vatru u krevetu. Što ono kažu, bolje pripazi šta želiš da ti se želja ne ostvari. Jedno je sigurno, sa Tajlanđankom je život retko dosadan. To mnogi mogu da potvrde, a ako mene pitate, mislim nikad ne reci nikad, ali once you go Asian, a ja bih rekao once you go Thai, to je to. Nema dalje. Pozdrav, čok di i živeli mi svi.